ti? Ju stajo, ovo neki, kad ti je neki jazavac na glavi. Zdravo svima, ja sam Milica, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo drugi deo gdje Bogdan i Helena ocenjuju moje outfite. I ako niste pogledali prvi deo, obavezno isto pogledajte. Ga ostavit ću vam dole link u opisu. Svakako za danas sam odlučila da totalno suprotno odradim u odnosu na prošli put. Prošli put sam uzela dva super outfite, jedan bez veze. Danas ću da uzmem dva bez veze i jedan super. Pa ćemo da vidimo da li će to Helena i Bogdan da prepozni, kako će to oceniti. Svakako sad idem da vam pokažem šta sam to mislila da obučem, a onda ih zovemo da imamo njihovu reakciju. Krećemo, i ako niste, subscribe-ite se, zapratite me na Instagramu, na TikToku i to je to. Ovako, evo ispred ormara i vrijeme je da vam pokažem šta ću. Ovo je deo prvog outfita, znači ovo je stvarno lijepo da vi to nosite bez ovoga što ću ja obući, ali ja sam zapravo da bude namjerno katastrofa, to je prva stvar. Druga stvar, preko ide ovo. Izvinite, ali ova dva ne idu uopšte, ali dobro, ajde, sve to za ljude. I kožne pantalone, znači imam vunus, ovaj neki materijal koji ne znam ni kako se zove, svako nije, ovo nije vuna, šta je ovo, ne znam. Ja, bože, dobro, uglavnom, tri različite materijala na jednom samom, kao ne. To je prvi outfit, drugi outfit će isto biti katastrofa. Uzet ću ove pantalone. Ovako, teget su, znači vidite kako su materijale, prilike nije ono Texas, nego nekako neki drugi materijal. Ja kad ne znam materijale, pa dobro, šta lagano to. Druga stvar je ovo, mislim ja ovo crno praktikujem da nosim samo crno. Mislim crne pantalone, tako to je sad ovdje već napravila haos, nemojte to gledati. Da, ova kao tunika, nemam pojma ni ja. Može se nosi kao, sad ne može ovo kao haljina, se nosi, imam još jednu sličku koju može se nosi kao haljina, ali ovo je stvarno kao ne. I nešto ću staviti na glavu što će biti baš highlight je ovo, ovo je inače stvarno lijepo, ali uz ovo što ja nosim baš i nije, tako da ću ovo staviti na glavu i vidjet ću što oni misle o tome. I ovo ću zadržati sad ja na glavi dok budem tražila treći outfit koji zapravo treba da je lijep i to treba oni meni super da ocene, da mi kažu bravo, svaka čast, znaš da se obučeš. Kao zapravo ovo je izgovor jer kao ja ne znam da se obučem, pa sad sve namjerno biram loše. Razmišljam da uzmem ove ovako široke pantalonice, vidite kako su cool, ovdje ima ovo da se stavi, samo treba uzmem drugi deo, što mi nije tu. I pa da, obuću ovo gore, ovo mi je cool. Ovo kao rolkica, crop top, nešto nemam pojma ni ja. I da li još nešto da uzmem s to? Pa ne, ja mislim da je dovoljno, tako da idemo da vidimo šta oni misle. Možda budem stavila neku kapicu na glavu, imam zemlju kapicu na glavu. E, sad ću da vam pokažem. I ovo, šta mislite? Da li ovo ide? Je li ovo da stavim? Da, ovo ću da stavim u prvom outfitu na glavu. Biću poznanu kao... Čekajte, biću poznanu kao... Prvo pantalone, onda ovaj fashion kila moment i evo sam ja. Kapica je jedino dobro u svemu ovome, tako se meni nešto čini, ali što se više gledam, to mi se više sviđa. Mislim, to je loše, jer ovo treba da bude loš outfit, tako da nadam se da će oni to prepoznati i da neće budu uzorom kao wow, kako dobro, ja kao... Ali ako promaš je dobro, nema veze. Vidjet ćemo njihove komentare, baš me interesuje. Jer Helena je onako baš iskrena, a Bogdan u fazonu ne zna šta da misli. Uglavnom za ovakve outfite, tako da vidjet ćemo. Bogdan i Helena trenutno nisu tu, mislim nisu zajedno, Bogdan je kući, a Helena je... Halo! Halo! Reci čao! Znam da je moj outfit. Pa ne znam, nekako mi je ono... Ništa se ne slaži, imaš zelenu kapu. Kako bre? Pa kako se... Stani, pa slaže mi se kapa i ovo mi se slaže, a ova dva sam ukombinala, vidiš da se slaže sve. Pa, u kapa i duh sam onako sve. Pa slaže se. U zeleno okolo. Šta zeleno? Pa ova zelena kapa ima i kao šta je u duh sam. Pa, šta, ovo zeleno ili ispod? Zeleno-belo. Pa, to je bluzica preko. Da, dobro. I ova rolka onako mi ide, ono, svoje... Treneti, ovo je
A pantaloni su kožne, da znaš. Da, ja bih odao... Od 1 do 10. Možeš samo glasnije, pošto se... Ja bih odao od 1 do 10, dao da im ocjeni neka bude 6,5. Samo 6,5? Samo 6,5. A što? To da ne. Dobro, ajde, sad će vidimo šta Helena misli. Pa ti šaljem drugi outfit, ajde, ćao. Bogdan kaže 6,5, a mislim ovo je za dvojku, ali ajde, dobro, kao bio u fazonu, jer rekla sam kao pa ja sam sve ovo složila, osvore ništa nisi složila. Zajmo sad Helenu. Halo! Halo! Gdje si ti? Evo me. Reci ćao ljudima. Hello! Danas si ti drugi član modnog žirija. I ja sam ti već poslala prvi outfit, posle ću ostala dva da ti pošaljem, ali ajde redom. Prvi outfit, šta ti misliš i koju bi ocenu dala? Dobro, farmerice, farmerice... Nemoj toliko, nemoj da budeš previše stroga. Ok. Ali ja sam iskrena. Dobro, budi iskrena, ali ne toliko stroga. Ok. Ajde. Ovako, farmerice nisu loše. Dobro. Ali ovu rovku si trebala da uvučeš u farmerice. Trebala sam da uvučem u farmerice, a? Aha. Dobro. Ali da li sam mogla da uvučem u kožne farmerice? Baš mi ne bi išlo. Ju, nisam u fokusu, stani. E, sad sam. Sad. Pa, meni bi bilo bolje da si uvukla. Dobro. Ostalo, šta misliš o ostalom? Ne sviđa mi se ovaj duks. Što? Pa imate neke zanekaste boje i kapa mi se uopšte ne sviđa. Kapa ti se ne... A ti se ne sviđa samo kapa ili kako idu za outfit? Pa kapa i ovaj duks možda ti treba uzmeš neki drug. I koji bi ocenu dala? Pa 6,5. I Bogdan je dao 6,5. Stvarno? Da, kada ste se dogovarali? Nismo, ja nisam kući. E pa znam, rekla sam i njima, ali nisu se dogovarali i Helene kod Ksenije. Evo me sa outfitom broj 2, šubrica je tu. Ovo je slatko, ali ne sa ovim, šta je ovo vas dis. Tako da, stavit ću vam sliku svakako pored posle, pa da možete vidjeti kako izgledam onako full. Sada šaljem Bogdanu sliku, stavit ću vam je ovdje naravno pored kao i druge. Samo malo, evo šaljem. I čekam, to jest ništa ne čekam, zovem ga odmah, znači na prvu da mi da mišljenje. Nema se razmišljeno 100 godina tu, šta, kako, stanite sam speaker da ga stavim samo. Ajmo Bogdane, javi se. Halo, dobar dan modni žiri, kako smo? Znamo, ali eto. Dobro, ajde, vidite moj outfit i reci kako ti se sviđa. E, ovo je onako, no... Ovo, prošli je bio bolji. Prošli je bio bolji? Da. Ooo. Nije. Šta nja, šta ti se sviđa, šta ne, reci ljudima. Dobro što si kopala Subaru i ovaj to Dux. To je onako lepo, malo se slaže ono. Dobro. A ove trenerke... Baš ovo. Kakve trenerke, to su pantalone čoveče. Pa, dobro. Već gledaju kao trenerke. Znači zbog toga, i koja je tvoja ocena? Ajde ću kažem, 4. 4? Pa reci. Neka bude 5. Pa prošle je bilo 6,5. Pa dobro, ovo je 5,2. 5,2, dobro, ajde. Ajde, ćao. Ma ćao. Sad će mi možda kaže Helena, ne znam. Jo, šta je ovo? Ovo je neki, ovaj, kako se zove na životinje na glavi, ono? Pa ne znam, to je šubara. Pa da, nego kada ti je neki jazavac na glavi. Kao da mi je jazavac na glavi, da mi se ne sviđa moja šubara. Ja baš volim da nosim, što je u posljednje vrijeme stalno nosim.
meni se nešto ne sviđa. A što? Pa možda ne baš u style. Dobro. A što misliš o ostalom? Farmerice su... Duh je lep. Dobro. Ali možda da neke druge boje... Pa da se slaže malo... A ovo se ne slaže, misliš? A znaš što mi je Bog rekao za pantalone, da su to trenerke? To su farmerice. Pa nisu baš ni farmerice, pantalone su. Pa za nije to isto? Nije, ne vas. Uglavnom, aha, koja je tvoja ocena finalna za ovaj outfit? Pa možda... Četiri. Da. Pih bre, Helena, ja se baš potrudila. Nema vez, hvala svakako. Bogdanova ocena je prvo bila četvorka, isto, ali je promijenio na 5,2. Opa. Eto, si rekla 5,2, već bi bilo u fazonu, sad ti je izdiktirao, sad ti je već rekao. Tako da... Evo ga, posljednji outfit, vidite ovu rolkicu i ovo dole sa ovim, tako da nadam se da će se svidjeti Bogdanu i Heleni, zato što ovo je zapravo outfit koji se meni sviđa i koji je planski dobro odrađen, oni su bili ono skroz random. I evo treći i posljednji outfit je ovdje, šaljem ga i Bogdanu i Heleni i vidjet ćemo šta oni misle o njemu. Ja se nadam da će se to njima svidjeti jer ako im se ne sviđa ni ovaj, onda stvarno ja ne mogu. Onda ću stvarno biti tužna i idemo sad za vam prvo pokaz. Halo? Ajmo, šta mislite o ovom trećem outfitu? Da, onda pogledam. Ovo je bolje. Jel? Da, ova je rolka, odlična. Ovo je kao neki top crop rolka. Crop top. Pa, jel krap, ali mislim da ti ono zastruka. Crop top. Top crop. Ova rolka je odlična, u kapu koplja si zeleno i crno. Dobro. I ovo dajem, brate, čistu devetku. Zašto devet? Zašto nije deset? Dajem čistu devetku i dodaš 1,0. Znači deset? Da, ovo je jedan najbolji. Ekstra. Znaš što je bila fora? Ona dva, prva dva su bila namjerno onako loša, a ovaj drugi, ovaj posljednji je dobar bio. Namjerno sam tako sam. Pa, naravno ja da imeli ti nisam šuntu to biti. Pa ne znam ja. Ništa. Znači, nema više. Nema, to je to. Hvala što ste učestvovali u giveaway-u. Na čao bre. Oka, super. Idemo sad zovemo Helenu. Evo, poslala sam ti Helena treći outfit, sad je vrijeme da ga oceniš, da vidiš kako mi ovo stoji. Pa sviđa mi se farmerice. Dobro. I ovo zeleno, onako ove farmerice, ovi kažete, te farmerice ti mnogo lepo stoje. E, hvala. Ali, ponovo si trebala da uvučeš ove u farmerice. Pa ne mogu, to je crop top, ne mogu da uvučem. E, pa kako crop top vidiš da ti se ne vidi pupak? Pa to sam namjerno stavila malo preko da se ne vidi pupak. Što sam malo ugojila. Pa bolje ti vidjelo da si uvukla. Pa kako da uvuče kad je prekratko? Pa lijepo vidi da je malo da stane. Dobro, dobro, izvini. Koja je tvoja ocena na kraju sad za ovaj outfit? Pa... 7,5. Ne, 8,5. 8,5? Samo? Dobro, ajde, 9,8. 9,8. Znači istela čisto desetkom i daš ako 9,8. E pa baš nije u redu. Dobro, nema vas. Bogdan je za ovo dao prvo 9 pa onda 10. Svakako, ja sam ova prva dva outfita namjerno ukombinovala katastrofa, a jedan sam stavila da bude lep, da znaš. Pa vidiš. Eto, vidiš. Tako, hvala ti što si učestvovala u mom modnom žiriju, nadam se da se vidimo nekog sljedećeg puta i tako. Reci čao ljudima. Ćao. Ajde. Poj. Poj.
Hvala što ste gledali ovaj video, se nadam da vam svako koja ste, lajkujte ga, subscribe-ite se, zapratite me na Instagramu, na TikToku i mi se vidimo sljedeći puta. Ćao!